Poštovani dragi prijatelji, ušli smo u mesec mart. Mesec proleća, drugi dan po redu. I kada se budi proleće, onda se nekako bude i ljudske emocije. Iako smo se uspavali tokom zime, sada je vreme da se probudimo i da probudimo naše emocije. Ja sam rešio u mesecu martu, s početka marta, da vam izrecitujem svoju improvizaciju. Ovu pesmu nisam napisao, ovu priču nisam napisao, ona će biti iz glave. Ja ću je recitovati ili govoriti onako kako mi srce govori. Ne. Nisam te bio vredan. Nikada. Palim ovu cigaretu i u kolutu plavog dima vidim tvoje oči. Da, večeras sam sam. Sam, samlji od svih. Zamračena soba, mesec, provlači svoje zrake i na zidu ocrtava tvoje konture. Ispijam po ko zna koje piće. Ono koje smo mi pili, malvazija. Istra, ti i ja, goli kamen i tvoje telo slano od soli. Stidljivo si mi rekla, daj mi peškir da se ogrnem i namaži mi kremu za sunce. Tako si bila mila, krhka, nežna, u svojim izgovorima da ne želiš biti povređena, voljena. A tako si bila nežna i krhka, onda kada si mi opraštala sve moje budalaštine, sva moja pijanstva, sve moje grube reči. Znala si da me razumeš. Znala si da mi oprostiš. A to više niko neće umeti. Danas, kada je došlo proleće, kao i onda kad smo se sreli, ja razumem zašto si bila takva. I razumem zašto si otišla. I razumem zašto se više nikada nećeš vratiti. Jer oni koji vole, oni pamte i praštaju sve, ali i zaboravljaju. Hvala vam, prijatelji.